Rijel da otkrila u kakvom je odnosu sa Sandrom Rešić i zbog čega najviše žali, a Nadica je analizirala odnos Tariša. Evo šta je rekla Iskrene u toku je emisije Narod pita, prikazan je prilog, sukob Rijalde i Sandre. Kako sada funkcionišete ti i Sandra, pitao je Darko. Ma ovo je smešno sada, tada je bilo drugačije. Naravno da smo super, imale smo mi more epizoda. Krivo mi je što me nije poslušala i ispala je ono što nije. Rasipala je energiju na razne stvari sebi na štetu. Znam zašto je došla i mislim da je malo skrenula sa puta, jako mi je dobar prijatelj. Zahvalna sam na tome što sam imala Sandru tamo. U takvom smo haosu i ona i ja, čujemo se stalno da me pita jel sam dobro, a da ne kažem tamo kako je bilo. Baš sam joj zahvalna na svemu, rekla je pevačica. Sumnjala sam u to prijateljstvo, moram priznati, ubacila se Nadica. Verovala si u mene i Anđela, a Sandru i naše prijateljstvo ne, o Nadice, nasmilaa se Rijalda. Dragan iz Čačka, pozdrav svima. Pozvao sam najviše zbog Rijalde, želeo sam da kažem samo da je Rijalda prelepa i da je najlepša na ovim prostorima. Samo sam to želeo, prijetno, naveo je gledalac. Moramo da se osvrnemo na turbulentan odnos Tariša, vi ste bili dosta puta u sukobu sa njim, izjavio je voditelj. Mnogi me pitaju da li je naivan, da li je glup. Nejasno mi je, ima 40 godina, ja se jesam sukobila jer sam mislila da će da bude svestan. Nisam očekivala da će onako da bude kad je izašao, nisam očekivala da će se pomiriti, navela je Zeljkovićeva. To je sve bio njegov izbor i njegov je izbor da bude namagarčen. Radila mu je sve šta je htela, rekla je Nadica. On se povukao i sa društvenih mreža, dodao je Darko. Mislim da treba, nije on sposoban sada za bilo šta drugo. Ide i svađa se sa babama, non stop sa tenzijom. Nije mogao da podnese pritisak, rekla je Nadica. Ja kad sam rekla nešto što je on pričao, i kada kažem činjenično stanje, on me izvređa, kaže svašta. Uvek je udarao nisko, govorio kako smo mi protiv njih, na kraju je pokušao sa patetikom o ženi da izvuče stvar, ali nije uspeo, dodala je pevačica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.